Pitanje. Kako izaći iz friend zone, pita Mitar Račić. Ha, za Boga. Tako što se ne libiš da flertuješ, da iskazuješ seksualne nagone, da se šališ na seksualni način, na seksualne teme. Na kraju krajeva je da joj kažeš, ej, ti se meni sviđaš, kako mi se sviđaš? Pa sviđaš mi se kao prijatelj, jer jesi moj prijatelj, što je super i ostaćemo prijatelji, ali mi se sviđaš i kao djevojka. Dakle, kaži joj, učini nešto, napravi korak. Eto, tako se izlazi iz friend zone. Nemoj stalno da se plašiš šta će da se desi, da li će me ona zamrziti. To je besmisleno. Učini nešto i onda ćeš vidjeti šta će se desiti. Ako ti je zaista prijatelj, neće ti uzeti za zlo. Vrlo jednostavno.